Zdravo, dragi moji, drage moje. Evo, proći ćemo sada brzo pripremu za test srpskog jezika koji ste radili. Prvi zadatak je bio vrlo jednostavan. Trebalo je dopuniti tabelu tako što ćete sve zamenicu takav staviti u određene oblike. Dakle, takav, takva, takvo, pa množina, takvi, takve, takva. Dakle, takav muškarac, takvi muškarci, takva žena, takve žene, takvo dete, takva deca. Drugi zadatak, trebalo je naći pridevsku zamenicu. Kako beše prepoznajemo pridevsku zamenicu? Kada pitamo kakvo je nešto ili kakav je neko. Pozvao me je neko. Ko me je pozvao? Dakle, imenička zamenica. Neko je kucao. Ko je kucao? Imenička zamenica. Ostaću na selu neko vreme. Kakvo vreme? Koliko vreme? Eto ga. Dakle, ovde imamo pridevsku zamenicu. Rečenica G. On je neko ko dosta laže. On je ko? Imenička. Poveži zamenice s odgovarajućim vrstom. To je treći zadatak. Jedna je bila višak. Dakle, prisvojna zamenica je njegov, tvojka. Odrična zamenica kad odričemo nešto, to vam je petica, nikoji. Neodređena zamenica neko, nešto, nekoji, četvorka. Opšta zamenica kada se sve javi, dakle svakoliki, sedmica. Pokazna zamenica kad upiremo prstom u nekog, to je oni. Ovakvo, dakle šestica. I lična zamenica kad ukazuje na lica, to vam je zamenica oni. Dakle, višak je jedinica kakav. U svakom nizu treba izbaciti uljes. Kako radim taj zadatak? Gledam svi, svoji, svašta, svakakvo, svi. Koja je to zamenica? Opšta. Pamtim, idem dalje. Svoji, svoji, moji, tvoji, dakle prisvojna. Ako je prva opšta, druga prisvojna. Od treće i četvrte će mi zavisiti koji će tip zamenica biti u ovom nizu. Vidim svašta i svakakvo su opšte, dakle, jedino svoj nije opšta zamenica. Isto je B. Tvoj, toliki, takav, tako. Tvoj pripada tebi. Dakle, prisvojna zamenica. Toliki, pokazna zamenica. Upireš prstom u nekog. Takav, evo je još jedna pokazna zamenica, tako, isto, dakle, ostaje nam tvoji. U petom zadatku treba naći prisvojnu zamenicu u lokativu. Tražimo padež lokativ. Ja sam juče sa njim i mojom nastavnicom razgovarao o svemu što me muči i o svojim prestupima u školi. Imamo dve prisvojne zamenice, mojom i svojim. Šta je ovdje u lokativu? Ako je sa mojom nastavnicom, sa kim, to je instrumental, dakle, lokativ nam je svojim. Dopuni rečenicu odgovarajućim prisvojnom zamenicom, bilo je jednostavno. Marko, odličan ti je telefon, telefon je tvoj. Sedmi zadatak, treba odrediti vrstu zamenice, padež, rod i broj, to određujem na osnovu rečenice. Naša mama lepo kuva. Naša pripada nama, dakle prisvojna. Padež, ko kuva? Mama, dakle nominativ. Rod određujemo u odnosu na imenicu, dakle ako je mama ženskog roda, pisat ćemo ž, i ako je broj jednina, jedna mama, dakle jednina. Drugi primjer, niko ne zna odgovor na to pitanje. To pitanje, ja pokazujem na nešto, dakle pokazna zamenica. Odredit ću sada padež, niko ne zna odgovor na koga, na šta. Koga šta, to je akuzativ. Rod, opet ću odrediti u odnosu na imenicu. To pitanje, srednji rod, broj jednina. Osmi zadatak je bio takođe lagan. Treba na osnovu upitno-odnosne zamenice izvesti odričnu, opštu i neodređenu. Ako je upitno-odnosna koji, odrična je nikoji, opšta je svakoji, a neodređena je nekoji. Deveti zadatak,
treba odrediti onu pokaznu zamenicu koja označava kad je nešto daleko i od sagovornika i od govornika. Ovolika to kada je blizu meni, tolika kada je blizu tebi, a udaljeno je onolika. 10. zadatak, treba izbaciti reč koja nije zamenica. Vrlo jednostavno, vidimo da je to reč nimalo. Ne upućuje ni na jedan pojam, već isključivo na količinu nečega. 11. zadatak, odgovori na sledeće zahteve. Ako su Nikola i Mladen dobro uradili zadatke, onda rečenica Nemanja je uradio njegove zadatke znači da je uradio svoje ili Mladenove. Pa naravno da znači da je uradio Mladenove zadatke, jer da je uradio svoje, rekli bismo Nemanja je uradio svoje zadatke. 12. zadatak je bio pravopisnog tipa, odrično pisanje, odnosno negacija odričnih zamenica, to moramo znati da se piše uvek odvojeno. Nisam to uzeo ni od koga i neću to uraditi ni za kakve pare. 13. zadatak su nezavisne predikatske rečenice, opet vrlo jednostavne. Sačekat ću te na raskrsnici obaveštajna, sačekaj me na ulazu, naređuješ, dakle, zapovedna. Kako sam se prepao, uzvična rečenica. Srećan Božić, želimo nekom, dakle, željna. I konačno, da li si tu, upitna, prepoznajemo je po znaku pitanja. I poslednje, 14. pitanje, tiče se retorskog pitanja. Rečenica, ma da li je ovo moguće, ako označava naše čuđenje, ona znači da ovo zaista nije moguće, ali se mi prosto pitamo, ma da li je ovo moguće, iskazujemo time svoju začuđenost, zabrinutost, nevericu i tako dalje. Toliko o zadacima sa pripremnog testa. Hvala.